Juče je u Višem sudu u Beogradu završeno još jedno ročište na suđenju vlasniku škole glume Miroslavu Aleksiću ispitivanjem dve oštećene polaznice te škole. Portali prenose da je ispitivanje žrtava od strane optuženog bilo skandalozno i da je Mika Aleksić sa svojim advokatom pravio predstavu u sudnici optužujući žrtve da opisuju scene iz filma i da su optužbe za seksualno uznemiravanje izmišljene. Sudija je tokom ročišta izrekao dve opomene braniocu zbog nepoštovanja rada i reda u sudnici. Šta se zaista dešavalo u Višem sudu u Beogradu? Za kada su zakazana sledeća ročišta? To pitamo advokata Jugoslava Tintora. On je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Evo dobro. Pre koliko smo videli, smo se ja, vi i ja, nešto pre više od mesec dana je prošlo i tad smo poslednji put razgovarali o ovom slučaju Aleksić. Dakle, i pričali smo tad, meni je to ostao kao opšti utisak koliko će to sve trajati, da je to u stvari bojazan onih koje su oštećene. Ali, je li vam se promenio taj utisak da će ovo potrajati? Ovo suđenje. Moram reći da je ovo jučerašnje suđenje onako bilo, da kažem, drugačije od prethodnih. I to su, mislim, osetili i prepoznali i vaše kolege koji su bili u sudnici. Pre svega zbog, ajde da kažem, stava suda u sudnici, gde je direktno prilikom saslušanja, ajde da kažem, onemogućeno postavljanje pitanja koje nisu relevantne. Znači, ona pitanja koja nisu od značaja za predmet dokazivanja sud je odbio. I sada... Što skraćuje vreme. Što skraćuje značajno vreme, ali to je uloga suda. Uloga suda je da razdvoji bitno od nebitnog i da naravno dopusti i okrivljenom i braniocu da preispitaju dokaze optužbe, da postavljaju sva moguća pitanja koja se odnose na ono što je predmet dokazivanja, ali da onog trena kad prepozna da je nešto zloupotreba procesnih prava, da se negde ide na to da samo ispitivanje postaje samo sebi cilj, da tako kažem, da to onemogući. To je i obaveza suda i ja mislim da je na jučerašnjem suđenju predsednik veća to činio. I ono što neki kažu malo da je bila tenzija, nije to nikakva tenzija, u svakoj sudnici, u drugim postupcima sud tako postupa. Znači, ne dozvoljava svako pitanje koje se postavi. Proći ćemo kroz sve to. Dakle, juče su svedočile dve žrtve. Jedna je potvrdila svoj iskaz koji je započela na prethodnom ročištu. Dakle, tema je u stvari žrtva koje nećemo otkrivati identitet i jel o njoj danas pišu, jel se na nju misli kada se kaže u medijima postavljena su joj neadekvatna pitanja, pitanja koje se ne tiču slučaja? Vi ste imali da je, dakle, prva žrtva koja je saslušavana je na prethodnom pretresu 3 sata i postavljeno joj je 450 pitanja. Dakle, odgovarala je zaista onako što kaže jasno, videlo se da joj nije prijatno da govori o tome o čemu govori, ali je u potpunosti odgovarala na svako pitanje odbrane. Ovde je očigledno kada je nastavljeno, dakle dovršeno je njeno saslušanje, kada je odbrana nastavila da postavlja pitanje, nakon toga je okrivljeni Aleksić lično, a pre svega pitanja koje izlaze iz nekog okvira, zaista pitanja koja su vezana za ono što je predmet postupka, sud je dakle to onemogućio. A u stvari predmet postupka je u njenom konkretnom slučaju, ona je imala 14 i 15 godina kada je bila žrtva, dakle kod nje je reč o seksualnom uznemiravanju, je li tako? Tako je, i to je jedan događaj koji se desio u vreme kada je bila maloletna. Da. I problem je zato što kod seksualnog uznemiravanja rokovi zastarelosti krivičnog gonjenja su značajno kraći i ja negde mislim da se prolongiranje postupka čini, što je legitimna strategija odbrane, da pokušava da prolongira postupak dotle da u odnosu na određena dela, pre svega za dela seksualnog uznemiravanja, dobaci, što bi mi žargonski rekli, do zastarelosti krivičnog gonjenja za ta dela. Tada više nema uopšte značaja šta je na stolu od dokaza, tada se postupak obustavlja ex lege. Kako se dokazuje da vam je neko rekao podignite suknju i okrenite se?
Tako što pre svega morate da podnesete prijavu za tako nešto, zatim morate da date iskaz i opis tog događaja. Pored toga mora da se pita taj neko šta on ima da kaže na te optužbe. Zatim, pored toga se sprovodi i veštačenje od strane neuropsihijatra, psihologa koji veštače, dakle, tu žrtvu koja tako nešto navodi i čak i pored toga se sagledava ceo slučaj u svim konkretnim detaljima. U ovom slučaju, u slučaju okrivljenog Aleksića, ono što je specifično za ovaj slučaj nije da ste vi to rekli u odnosu na mene, da smo ja i vi bili negde i vi to tvrdite, a ja to negiram, pa da neko raspravlja da li Jovana govori istinu ili Jugoslav Tintor. Već imate da postoji 7 žrtava koje nešto tvrde, postoji još 7 žrtava koje takođe to isto tvrde, ali je zastarelo krivično gonjenje u odnosu na njih. Postoji 15 posrednih svedoka kojima su te žrtve u realnom vremenu kad se to događalo se poverile ili rekle da im se tako nešto događalo i da su prolazile kroz određene, ajde da kažem, prolazili su kroz određene manifestacije, proživljenog su, dakle, ti svedoci u realnom vremenu tada kada se dešavalo, opazili i oni o tome svedoče. Dakle, kada pričate o žrtvama, samo ću da podsjetim na ono o čemu smo pričali i prošli put. Dakle, suđenje, odnosno ispitivanje okrivljenih ide od navodima lakših slučajeva ka težim. Jeste. Dakle, i sada pričamo o prve dve žrtve. Ovde koji se priča, najlakši slučajevi. Najlakši slučajevi. Dakle, pljeskanje po zadnjici, što je manir bio, jel, na častovima, kako kažu žrtve pred sudom, konstantno vređanje, konstantno omalovažavanje, nipodaštavanje. Dakle, oko čega se polemiše tu? Aleksić kaže da to nije radio, jel? On kaže da to nije radio, to je prva stvar, ali ono što vi imate pravo da preispitujete kod nečije tvrdnje za koju ste optuženi, jeste da raspravljate o samom tom događaju za koji se tvrdi da se desio. Dobro. I da postavljate pitanja vezano za taj događaj i detalje tog događaja. Pored toga smete da postavljate pitanja koje dovode u pitanje kredibilitet te osobe, svedoka, žrtve koja to tvrdi. Ali i u osporavanju kredibiliteta, dakle, postoje pitanja koja se postavljaju vezano za kredibilitet. Ali bilo ovde pitanje da žrtve glume neke uloge iz filma? Bila ta konstatacija? Bilo je. Da li ste gledali, pitao je da li ste gledali neki film, tvrdeći da je to neka scena iz nekog filma. On može to da pita svakako. Ili, na primjer, bilo je neko pitanje da li vam je neko rekao to da kažete, da li ste dobijali iskaz napisan da vi to kažete. Okej, to može sve da pita. I to je pitao i prosto je objašnjeno da toga nije bilo. Sve detalje vezano za samu prijavu, kome ste prijavili, kako ste prijavili, gde ste dali svoj drugi iskaz, kako ste, to je sve, pazite, 3 sata i još danas 2 sata, to je 5 sati odgovora na pitanje od strane prve žrtve u odnosu na inicijalni iskaz njen iz istrage koji ima 3 kucane strane A4. Sad vi zamislite da vas, šta god da vi izgovorite na 3 kucane strane, a 4, neko ispituje 5 sati, vi 5 sati odgovorate na pitanja i ja sam vam to rekao, samo zamislite koliko pitanja može da se postavi za 5 sati u tonskom snimanju razgovora, evo ja i vi sad kad pričamo. Ono što je stvarno bitna razlika, moram da to apostrofiram, jeste da na ovom suđenju, ovom jučerašnjem, nisu dopuštena pitanja za koje je sud prepoznao da nisu od značaja za dokazivanje i negde je tu sprečio zloupotrebu procesnih prava i to daje nadu da postupak može da teče brže i daje nadu da negde odbrana moraće da se fokusira i da isplanira ispitivanje tako da ga obavi u nekom, ajde kažemo, objektivno prihvatljivom vremenu. Ali završeno ispitivanje druge žrtve? Nije, započeto je, a završit će se na narednom pretresu, ali ja verujem ako sud tu ostane konzistentan na ovom pristupu, a deluje mi da hoće, mislim da će to u mnogome doprineti da i kod zakazivanja jedno suđenje mesečno, jedan glavni pretres mesečno, ipak taj dokazni postupak negde dobije neki, što bih ja rekao, prirodan tok. Jer normalno u drugim suđenjima, Jovana, kad kaže, na primjer, advokat odbrane, ne može sud da mi određuje koje ću pitanja postaviti. Tačno je. Ali sud može da odbije pitanje za koje smatra
da nema zbog čega da bude postavljeno. I to je pravo suda i to pravo sud mora da ostvaruje u sudnici da bi negde dokazni postupak trasirao. Ima u medijima, evo ja sam uzela recimo Blic da pročitam i sad ima tu izvučeno šta su žrtve govorile, niko mi nije govorio šta da pričam, osjećam se izuzetno poniženo i tako dalje. I po završetku ispitivanja oštećene sudije je odbacio zahtev Aleksićevog branioca koji je zatražio suočavanje Aleksića i oštećene prve žrtve zbog, kako je tvrdio, niza laži fabrikovanih činjenica koje ona je iznala tokom svedočenja. Mene interesuje ovde, dakle, šta je bilo ponižavajuće? Kada neko kaže, druga žrtva je rekla, osjećam se izuzetno poniženo posle svega, šta je bilo ponižavajuće? Ja ne bih znao, obzirom da ne zastupam tu žrtvu, zaista sa njom nisam prozborio ni reč. Dobro, ali ste mogli da steknete utisak? Pa ne znam kakav utisak u odnosu na tu kvalifikaciju. Ono što mogu da vam kažem vezano za suočenje, recimo, to je vrlo značajno. Da je sud odbio predlog odbrane da se suoči Aleksić sa prvom žrtvom kada je završila svoj iskaz. A zašto? Zato što se tužilaštvo protivilo iz dva razloga. Jedan razlog je što odbrana nije konkretizovala na koje okolnosti vi želite da se ovo dvoje suoče. Obaveza je procesna da vi kad predlažete suočenje kažeš predlažem da se dvoje suoče na okolnost 1, 2, 3, 4 jer tu se oni razlikuju bitno u svojim opisima kako bi ta radnja mogla da se sprovede u 10 minuta da ima svoj početak, tok i kraj. Odbrana to nije učinila nego je načelno predložila suočenje, to je prvo i tužilaštvo se protivilo zbog velike ajde da kažem sekundarne viktimizacije i posledica koje može da proizvede po žrtvu sam čin suočenja, a koji jeste traumatičan, a na drugoj strani vi imate jednu odbranu koja tvrdi jedno i ajde da kažem, žrtvu koja opisuje nešto drugo, a da nemate zaista tih tačaka, ako me razumete, tih tačaka kao u uobičajenim postupcima kada nešto treba da se razjasni. Razumete neki detalji. Ovde oni pričaju dve različite priče. I ne vidim ni ja stvarno na koje konkretne okolnosti bi oni trebali sada kada se gledaju u oči da nešto bude malo više levo ili malo više desno. Ovde imate sudsku ocenu dokaza gde sud nije vezan formalnim dokaznim pravilima. On može da pokloni veru odbrani Aleksića ili može da pokloni veru iskazima žrtava i drugim dokazima. I to su dve potpuno različite priče. To su dve potpuno različite stvari i uvek, to je ono što i sud je u više navrata ponovio juče, sud će to da ceni. Znači, ništa ne znači što odbrana pokušava da kroz svoje komentare, više zarad javnosti koja je prisutna u sudnici, negde daje ocenu dokaza kroz svoje komentare. A suština je da se ti dokazi izvode pred sudom, mi smo prisutni, ako neko želi da doprinese da se nešto razjasni, može, ali na kraju, kada se sve završi dokazni postupak, sud je taj koji mora da preseče. Prva žrtva imala 14-15 godina u trenutku kada je bila seksualno uznemiravana, druga 17. Koliko one godina danas imaju? Kad kažete zastariće, može da zastari, šta to znači? Posle koliko zastareva ovo delo? Obzirom da su ova dela, znači seksualnog uznemiravanja, zaprećene manje zakonske kazne, manje zatvorske kazne, oni zastarevaju za značajno manje vremena. Naprimer, za 6 godina ili, razumete me, silovanje da bi... Jel smo blizu tih 6 godina od zastarevanja? Recimo, koliko bi suđenje potrajalo, još... Ovo opet ne kažem sad da bi suđenje moralo da traje brže, ali, Pitam ja mislim vas. Da u odnosu na određena dela koje mu se stavlja na teret, neki broj tih dela može da zastari krivično gonjenje, ajde da kažem, naredne godine. Naredne godine, 2024. Da. Što opet neće da reši njemu ceo problem, ali deo problema će da mu reši, jer tamo gde postoje, ajde da kažem, po mom viđenju, čvrsti dokazi u prilog optužbe, on ide za tim, pretpostavljam da je to strategija odbrane, da to reši zastarelošću krivičnog gonjenja. Dakle, kada kažemo, sudija je izrekao dve opomene braniocu zbog nepoštovanja reda u sudnici, na što su se konkretno te opomene odnosile juče? Bilo je dosta rasprave između predsjednika veća i branioca povodom načina postavljanja pitanja i, ajde da kažem, sudija je u više navrata tražio od branioca da se fokusira i da ne postavlja
i da ne objašnjava, da ne pravi velike uvode u pitanja, jer kaže, postavljajte pitanja. Imate pitanja, sud može da odbije ili da dozvoli. Onog trena ako dozvoli, žrtva je dužna da odgovara na to. Ne smete šta, vi kao advokat ne smete da, odnosno branilac, ne smete da komentarišete nešto, jel? Ne, vi možete da primetbu na izvedeni dokaz date na kraju saslušanja, ali ako ja sada pravim preveliki uvod u pitanje, a umjesto da vam postavim pitanje koje glasi, aj sad da ne improvizujem, kada ste bili tamo, da li ste videli nešto neobično na Aleksiću, na primjer, vi kod pitanja nije dopušteno da pravite uvod preveliku pitanje koji traje, na primjer, 7 rečenica. Pa da kažete, želeo bih da vas pitam, ako se sećate kada ste govorili i pričali to, a u vašem iskazu tamo piše to, pa kada je ovaj također pomenuo, on je rekao nešto drugo, pa zbog toga ja vas želim da pitam da bi nešto... Dobro, ali to je zanatska stvar, jel tako? To je zanatska stvar i onda je više sudija reagovao da se fokusira na pitanje i da postavlja pitanja. Mislim da je i kolega Jakovljević opet u okvirima tih mogućnosti koliko mu je sud dozvolio i te kako postavljao pitanja i ja mislim da sva moguća pitanja koje je mogo da postavio, onih je postavio. Tako da ne mislim da je odbrana nešto u bitnom oštećena u postupku. Koliko ima ukupno ceo slučaj svedoka? Mnogo je predloženih. Dakle, ne sjećam se tačno, ali znam da je odbrana predložila sigurno 50, možda i 60 svedoka. Ja iskreno ne verujem da će sud usvojiti sve predložene svedoke, ali jedan značajan broj svakako da hoće, kako ne bi bila povređena prava odbrane. Postoji neko vremensko ograničenje koliko svedok može da svedoči ili ne? Ne postoji. Ne postoji. Ali je tu opet uloga suda da trasira i svedočenje. Da kaže, prvo, recite šta je vama u ovom slučaju sve poznato. Onog trena ako svedok kreće da priča o nečemu što nije od značaja za slučaj, na predsjedniku veća je da ga negde, da mu skrene na to pažnju i da kaže, ok, ispitajte ga na nešto što se tiče ovog događaja. Ispitajte ga na nešto što se tiče, na primjer, mogućih motiva da neko nekog lažno tereti. To sme da se pita. Ali ne može da se sada, ono što je sud, na primjer, reagovao jeste... Koja je svrha sada utvrđivati sve moguće događaje da su se ikad desili u toj školi? Mi ovde raspravljamo određenih 7 inkriminisanih situacija i utvrđujemo da li se u postupanju okrivljenog Aleksića stiču obeleže krivičnog dela. U stvari šta je optužnica? 4 krivična dela silovanja, od toga 2 u produženom trajanju i 5 krivičnih dela polnog uznemiravanja, od čega su 2 takođe kvalifikovana u produženom trajanju. I evo sad je 2 godine od kako smo mi u stvari... Od kada je krenuo ceo slučaj. Kao javnost saznali i kako je Milena Radulović prva je izašla i u javnost i optužila Miroslava Aleksića za silovanje. Je li tako? Tako je. Ja moram da kažem da je tome što je 2 godine od kad se to desilo u bitnom doprinela i činjenica da je Aleksić iznosio odbranu godinu dana na 7 glavnih pretresa, da postoji 15 sati tonskog zapisa njegovog iznošenja odbrane na 135 kucanih strana. Ja ne znam, ne u mom slučaju, nego u bilo kom slučaju drugom nekog mog kolege, neki sličan predmet da se tako nešto desilo, a sudilo se, složit ćete se, i mnogim okrivljenima za mnogo složenija krivična dela gde su bili optuženi. Pa šta hoćete da kažete? Pa hoću da kažem da je ovo jedan procesni kuriozitet koji će ostati u analima srpskog pravosuđa kao, rekao bih, najduže iznošena odbrana ikada, a ostaće i zapamćeno da kada je završio tu odbranu i kada je bio pitan, ajde da vam postavimo samo neka pitanja, da razjasnimo nešto što ste vi tu ispričali i naslikali, da nije bio spreman da odgovori na pitanje, što je direktna, dakle, jasna potvrda da to nije smeo, jer je znao da ne bi mogao da iznese te odgovore. To je vaša pretpostavka. To je vaša pretpostavka. To se u praksi, kada neko neće da odgovara na pitanje, on šalje jasnu poruku da mu je, što bi mi žargonski rekli, tanka odbrana. Znači, okrivljeni koji ima odbranu, on kaže, spreman sam da odgovorim na pitanja, veća, tužilaštva, odbrane. Možda on ima neku drugu strategiju. Zato vam kažem, to je vaša pretpostavka. To je moja pretpostavka, ali ja sam uveren da će sud kod ocene odbrane to prepoznati i ceniti. Da, i šta sad očekujemo? Znači, na 1 mjesec dana će ići ispitivanja. Vidim da su zakazana još 2 termina. Da, to sam videla i u medijima. Po jedno suđenje u aprilu i jedno u maju. Mart?
mart je, prvo ide u mart, april i maj, po jedan pretres. I vidjet ćemo sada na koji način i koliko... Kojim tempom će u stvari? Kojim tempom može ići u slučaju da sud zadrži ovaj pristup, dakle, da razdvoji bitno od nebitnog i da dopušta ona pitanja odbrane koja se stvarno tiču onoga što je predmet suđenja. A u stvari, posle svedočenja svake od žrtava, Aleksić ima pravo da joj postavlja pitanje, je li tako? Ima. I možete da postavljate, ne kaže zakon, možeš da postaviš 10 pitanja ili 20 pitanja, možeš da postavljaš koliko god želiš pitanja, ali nije svako pitanje dopušteno. Dopušteno je samo ono što ti sud dozvoli. Da. Pratit ćemo, ja samo, ne znam, ima tu mnogo nepoznanica kada je reč o trajanju. Malo mi vi delujete u dilemi, onako, na kraju završavamo razgovor, a imam neki utisak vaše neke dileme. Ne pitanja, nego nešto vam kao da vam stoji nedorečeno. Pa znate šta mi stoji nedorečeno? Neverovatno mi je da će nam biti potrebno da iz prakse osetimo i vi i javnost i svi koliko će ovo još da traje. Za mene je to stvarno neverovatno. Za mene je neverovatno da smo recimo prošli put pričali, vi i ja, da ne postoji mehanizam da se traži ubrzanje tog procesa. Vi ste mi tada rekli da vi možete kao kancelarija da pišete i da zahtevate ubrzavanje, da ne bude jedno ročište na mesec dana. Pa to razmišljam da li da otvorim to kao temu. Jeste to uradili? Evo ovako. Što se tiče toga, ja negde imam informaciju da je tužilaštvo negde iniciralo i pisalo, tako da mislim da je tužilaštvo ipak tu stranka u postupku i mislim da to jeste tražilo od suda da se obezbede uslovi za češća ročišta kako bi suđenje, obzirom na obim i složenost predmeta, imalo neki... Ali još nema odgovora, jel? Mislim da nema odgovora, ali na određeni način i ovo što, dakle... Jučerašnje suđenje je pokazalo da i u uslovima jednog suđenja mesečno suđenje može da ima efikasniji i, ajde da kažem, neki normalniji tok ukoliko u sudnici sud, što se kaže, procesno vodi postupak i ne dopušta zloupotrebu procesnih prava i negde prepozna šta je dopušteno, šta nije. I sud je taj koji tu crtu mora da povuče. Ako je povuče, ja sam siguran da će postupak teći brže i kod ovih silnih predloženih dokaza, opet sud je taj koji mora da preseče. Ali teći brže i da teče brže, prema vašoj proceni, kada dolazi na red Iva Ilinčić da svedoči i Milena Radulović? Ja mislim sigurno da... Leti sud ne radi, ili tako? Da. Do jula radi, avgust ne radi. Ja mislim da... mogu da dođu i u ovom nekom razvoju, ajde da kažem, i u ovom tempu, da bi možda mogle da dođu na red i do avgusta, dakle do jula. Jer vi imate mart, april, maj, jun, jul, dakle to je skoro pet pretresa. A imate još drugu žrtvu da završi? Ne, imate, ali nije sve takva računica. Znate, samo je bitno da u odnosu na... svaki slučaj postoji određen broj pitanja. Ta pitanja nisu neograničena. I vi možete da pitate neke stvari i da prolongirate tog suđenja u meri u kojoj vam sud to dopusti. Tako da ovde je najveći problem bilo što su suđenja trajala, ajde kažemo to, 3 sata i jednom u mesec dana, ali to je po meni manji problem koliko je problem ako ja smislim 250 ili 350 pitanja i postavim svih 350. Znam, ali ako ste ih smišljali do sada, ne vidim nijedan razlog da biste promenili vi nešto, je li tako? Ako pričam, kad kažem vi, mislim na odbranu, da bi promenili njima, očigledno, kao što vi kažete. Strategija odbrane je postupak traje što duže. To se vidi, prepozna i to je jasno, mislim, i vašim kolegama koji su u sudnici, oni to prepoznaju, ali kažem, ajde da se nadamo da će taj neki tok postupka. Ma da će ishod biti poznat javnosti i da će pravda biti zadovoljena onako kako sud smatra da treba. Dakle, samo da se, jer predugo traje, a verujem da je to za mlade devojke, to može da bude postavi se malo pitanje, posttraumatski problem. Ajde da kažemo, kad posle nekih godina i godina dođe i dočekate na kraju zadovoljenje pravde, da li je na određeni način samo to vreme malo kompromitovalo i ono što zadovoljenje pravde podrazumeva. Ali znate kako, u Srbiji imate tu izreku, pravda je spora ali dostižna. Ja je nisam negde sreo u nekim
na nekim drugim jezicima. Tako da mislim da je to ipak izvorno naša izreka. Valjda je od uvek ovde bila spora. Da, tako smo, mislite, na to smo navikli. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli u Uranak. Pratimo iz meseca u mesec. To je jedino što nam preostaje. Muzika.